Ćao. Napravit ću kratak video o ovoj konkretno kosilici, ali i generalno o kosilicama i merama opreza. Pogledajte video do kraja i pogledajte moj video o benzinu koji je odvojen. A sad ćemo da krenemo. Za ovu konkretnu kosilicu ovde sa strane ima ovaj deo koji može da se služi za izbacivanje. I ima ovde kao ove dve kuke, treba da se uhvate na ovde što ima dole. Dve kukice, ne znam da li se to vidi sad na kameri, ali ovde ima kao dve kukice. I sad cijela fora je da ovo zasedne između tih kukica pre nego što se spusti ovo i onda stoji. Sad moram gledati šta radim. Ne znam da li to može da se uhvati kamerom, ali tu kad ga zakačim, spustim i to je to. Trava leti kad je viša, onda ne može da je usitnjava i potrebno je to. Kad je niža trava može ovo da se zatvori i ne ide nikud, a ovo ću sada da otvorim i da pripremim. To je prvo. Što se tiče ove ručke, da bih je podigao moram ovo da prvo privučem, jer bez toga ovo neće davati da se lepo pomeri i poželjno je da već stoji na nečemu ravnom, da ne mogu da, ako se slučajno pokrene kosilica ili ovo i povlači malo ovu ručku, da mi ne udari u nešto i da se ne povredim, naravno, pazim. Tako da ću to da podignem. I sad, otprilike odavde pa do negde, do ovde će hteti da se zabravi. Ovde ako probam da je zabravim, ovde se zabravljuje. Teško ide, osetim da ne ide, da nije baš sve u redu, ali čim malo samo spustim u odnosu na to, mogu ovo da pomerim i da zabravim. Ovo može da se u bilo kom uglu zabravi, ja volim na gore, onda ne može ni za šta da se zakači od trave, a imam dobru pologu da otvorim. Ako zabravim na ovome, ne mogu baš da zavučem ruku lako, ko ima slabije šake može se mučiti, tako da to je jedna. I sa druge strane ima isto to. Sad samo probaju ovde uhvatiti ove zube od gore kamerom. Ima dva reda zuba koji se jedne u druge se uzubljuju, pa treba gledati da ne nasednu baš direktno špic na špic, malo samo ga pomerim da oni lepo uđu jedni između drugih i ništa ne silim i samo ga onda zabravim i to je to, može da se pali. Proverim da li ima goriva. Tu mogu da vidim, malo mogu i da je drmnem. To je ok. Zavrnem ovo dobro. Sa druge strane proveram da li ima ulja. Na ravnom kad stoji, ovo ako izvrnem i obrišem nekom krpom pa ponovo zavrnem, vidjet ću pravu sliku između minimuma i maksimuma. Treba da bude kad kosilica stoji na ravnom, što je tamo na terasi, verovatno ovde je već mali nagib, pa malo laže pokazatelj, pokazivač, uglavnom trebalo bi ovo da prvo prebrišem, pre toga stavim kosilicu na ravno, ostavim da se smiri i onda tek prebrisano ponovo zašrafim i izvučem da vidim koliki je nivo ulja. Treba da bude iznad minimuma, a ispod maksimuma. Iako jako crno, znači da je zrelo za zamenu. O zameni ulja poseban video. Ovime podešavam visinu. Kada ovo povučem, podižem i spuštam. Posebno za prednje točkove, posebno za zadnje točkove, malo će pomoći da je rasteretim, pa mogu da... Sad ćemo staviti na najviše, pošto je visoka trava. To je u principu to. Za paljenje samo treba ovo da držim povučeno i ovu ručku da povučem na gore i trebalo bi da se upali. Ovde će... Sad ću samo da je okrenem ovako da ne ide nigde ništa na kamermana i sad ću probati da je upalim. To je to. To je to. Aj sad generalno što se kosilica tiče, nije pametno da radite sa kosilicom u kratkim nogavicama kao što sam ja sada i poželjno da imate i cipele za rad, ne bosi ili u nekim sandalama otvorenim. Mnoge motorne kosilice sa ove strane gde je filter vazduha i karburator imaju crveno dugme sa kao gumicom, nekom kao pola loptice crvene koje ispritiskate 3-4 puta da povuče gorivo i neke imaju čak i saug. Tu negdje da se kao na starijim onim automobilima i motorima da mu date saug kad na hladno palite. Ova je sa automatskim, ova nema to, ali neke imaju. Električne kosilice naravno nemaju ništa od toga. Kad završite sa košenjem,
poželjno je da sa nekom metlicom očistite kosilicu i kad bude taman prazniji rezervoar ili skroz pravan, da je malo odignete na bok. Ova može i unazad da se podigne, zato je zgodna, pa da očistite sa donje strane. Kad to radite sa električnim, isključite ih iz struje ili izvadite bateriju ako imaju bateriju. Kad radite sa motornim, vidite gde je svećica. Kod većine je tu negde, s prednje strane, i izvucite svećicu da ne bude spojena. Ovde su jako kretenski napravili to da ne može lako da se skroz odvoji. I to mi se ne dopada, što je malo gimnastika. A poželjno je da se to uradi, jer kad čistite dole lopatice, ako ih slučajno zavrtite, to je otprilike kao da ste ovo cimnuli da probate da ju upalite. I može da se desi da krene da se vrti samo od sebe i da ostanete bez prsta, šake i sve po redu. Tako da to je poželjna, da kažem, mera opreza za čišćenje, a poželjno je nakon svakog košenja očistiti kosilicu drvenim nekim lopaticom, drvenom varjačom starom ili što god, da se ne grebe ako je metal, i nekom četkicom, metlicom ovo od gore. Za košenje poželjno je da trava ne bude mokra, znači sačekajte da ode rosa, bit će lakše i motoru kosilice i kosaču, kosačici. Dobra mačka. Ćao. Poželjno je da ne bude sitne dece i životinja u blizini, mada će mačke pobeći kad čuju buku kosilice, ali to je još dodatno za oprez. Šta je još bitno da spomenem? Samo da se setim sad gde sam stao. To, evo, nova zvezda. Da bude suva trava i obavezno, pre nego što se i mašite za kosilicu, prošetajte travnjakom, sklonite sve izvore ovih, kamenčići, ako neko staklo bačeno, flaša, komade veće tog drveća i slično, da znate šta, da ne biste ni išli kosilicom na to pa da to oštetite. Šta je još važno? Da, ako je visoka jako trava, onda gledajte da kosilicom hvatate samo pola. Da ne idete celom kosilicom kroz novu travu, nego da na pola noža, da kažem, hvatate, da idete ono što je već pokošeno po polovini, a druga polovina, recimo ako zamislimo da je ovde beton pokošena trava, ovako nekako bih išao. Da objasnim posebno ovo sa demonstracijom za nagibe. Generalno kod svih kosilica, električnih, dvotaktnih, motornih, a i ostalih, je najsigurnije za operatera da kad ima nagib, kosi tako da ide, da kažem, bočno, da ne idete direktno ni izbrdo ni uzbrdo, lakše ćete se onda i okliznuti i teže i kosilicu kontrolisati, ovako ona neće, lako je gurate napred-nazad, pa kad stignete do kraja okrenete se. Kod četvorotaktnih kosilica motornih, kod ovog konkretnog modela je problem što ne sme da stoji na nagibu ni izbrdo dok radi, jer se neće dobro podmazivati. A ne prijave baš ni bočno da je pod prevelikim nagibom. Ono što je najmanje zlo za ovakvu kosilicu je da stoji na gore prednjim delom. Međutim, i dalje je jako i naporno i opasno je za slučaj da se okliznete da to stoji, da idete na uzbrdo i da kad silazite vučete za sobom, ili ćete gledati kuda idete ili kuda kosi kosilica, ne možete jedno i drugo u isto vrijeme. Ono što ja radim konkretno sa ovom sada, to je da kad stignem, napravim neke kraće poteze od po 5 metara, pa idem, da kažem, poprečno, da ne idem ni uzbrdo ni izbrdo, i onda kad stignem do kraja se okrećem tako da je pomeram ka gore, da se bar malo uspe motor pokupiti, ulja podmazati, i to tako računam da je to najmanje zlo što se tiče samog podmazivanja motora i rada, a da je ipak i bezbedno i puno lakše naravno nego gurati baš uzbrdo nizbrdo, pa onda se okrenem i nastavim ponovo drugi prolaz. I jedino gledam da ne bude to baš 50 metara u jednom pravcu, nego da to budu neki manji, da kažem, odsečci, da se što više puta ona okrene, da se tu izbućka i da svaki put je guram, i zbog toga da vidim šta radim i zbog bezbednosti, a i da bi se na različite strane stajala nagnuta, jer ne znam koliko i kako dobro se podmazuje, ulje je na maksimumu, to svakako pomaže, a ovako računam da će se najmanje loše podmazivati motor. Tako da to je što se tiče samog podmazivanja i rada, nadam se da će nekom koristiti. Moram staviti neki hidrogen, mačka me malo ujela, više nego što bih voleo. To je u principu sve što sam za ovaj video planirao da kažem. Mislim da nisam ništa zaboravio da spomenem.
tako da ako ne iskrvarim uspeću ovo da montiram i da uploadujem. I da, to je sve. Vidimo se u nekom narednom videu, pozdravljam vas, ćao. Čekaj, amputacija, gotovo je.